Ljudi, kako ste ljudi? Evo me ljudi, želim vam laku noć, naravno. Tako dragi Bog čuva, Majka Božja. Pa ćemo se ljudi vidjeti sutra, nadam se. Eto, šta drugo da vam kažem. Eto, i tako. Eto. Noć ljudi, volio se vaš prijatelj Miro, šutio sam na malu Miru gledate. Neko dragi Bog čuva, Majka Bože vas vaš obitelj, pa se mi vidimo ljudi moji. Lijepo spavajte, laku noć.